Kao što vidite, malo sam se odlučila za hladnije tonove. Pre svega sa ovom cinerarijom koju sam inače preselila iz bašte u saksije. Ovo je Nandina. Sad, da li je neka obsession ili nešto tako, nisam baš sigurna. U svakom slučaju, kupila sam je za neki drugi projekat, pa rekao, ajde sad da iskoristim. Bijele hrizanteme. Nisam toliki fan hrizantema zato što je previše brzo izgube ove cvetove, onda mi ne liče ni na šta, ali sada dok cvetaju su zaista prelepe. I ljubičaste, plavičaste, ljubičice. Takođe, ovo je šimšir koji držim na terasi i orezujem ga. Mada ovaj nisam, ovaj sam tek kupila, pošto svake godine nabavim par komada da mogu da ih orezujem i da pravim neke topijare. I s obzirom da još uvek nisam to uradila, sad sam iznela ove šimšire da iskoristim. One će takođe izgledati vrlo lepo i dekorativno i kada ne bude bilo cveća, jer će biti jedini ovde zeleni. Nisam sigurna da li će cinerarija da ostane tada, jer cinerarija je isto nežna trajnica, znači ne podnosi prejaku zimu. Mislim, ista stvar je i sa ljubičicama, viole. One isto trpe do nekle te hladne temperature, zatim nestanu, ali umeju opet da niknu u proleće. I ostao mi je ovaj letnji koleus koji ja tako s vremena na vreme malo štrickam i orezujem. I sad mi je prosto bilo malo žao da ga vadim, s obzirom da je ovako jako lep i dekorativan i dalje. Pretpostavljam da će se zadržati još jedno mesec dana. Pa onda reko što da ne. A moja glavna zvijezda je naravno ova Dalija Waltzing Matilda, koja je nedavno krenula da cveta, malo kasni sa cvetanjem. Verovatno zato što je u saksiji. Inače je ovo veoma osunčano mesto. Kada ima sunce, danas je oblačan dan. Ništa, ostalo mi je još da dodam bundeve i onda ćemo malo da napravimo neki photo session. Zašto da ne? A mi se vidimo ponovo uskoro u novom videoklipu o biljkama.